Dobro jutro ili dobar dan, kolege. Nalazimo se u Kini, u Qingdao ili Qingdao, nisam baš siguran, u potražnji za novim tržištima i novim mogućnostima. Service Plus i Fiscal Solutions se stalno razvijaju. Možda je i ovo upravo jedna od alternativa i jedna od mogućnosti gdje ćemo uskoro biti aktivni. Vidjet ćemo. Toki, kakav je prvi utisak? Zanimljiv, prilično veliko, ništa ne razumemo, evo ovako su brošure. Nadam se da ćemo se snaći. Olja, našli smo i nešto za tebe, pošto radiš na temi Oiroshopa, našli smo jako važne informacije za Oiroshop. Samo će malo biti problematično da ih prevedemo, ali vidiš, tu ti tačno sve piše. Kako onda sad naći gdje da popijemo kafu? Kafa je kao prvo. Evo, tražimo internet i ovo Wi-Fi. Ovo je free Wi-Fi pasa. Ovo je pasa. Da. E sad ne znam ni koja je mreža, ono. Evo, ako sumiram utiske, šta su nam problemi s kojima smo se suočili? Prvo, da prepoznamo imena kompanija. Mi imamo spremljenu listu kompanija koje želimo da posjetimo, ali nažalost na latinici, a kompanije su ovdje pisane na kineskom pismu nekom, tako da ne znamo da li je to. Drugo, internet, nema teorije. Treće, šta je produkt? Uopšte ne prepoznajemo šta se gdje prodaje. Četvrto, niko ne priča engleski. Da. Kad budemo ovakav back office imali, e onda smo stvarno na konju. Daj ćemo vidimo, šta Roki priča tamo. No, you have a POS application or just a hardware? Aha. We are searching for the POS application supplier. Šta kažeš Roki, kakav je stand, da? Ovako ćemo mi na Euroshopu u Düsseldorfu, ovako. Završen je dan na sajmu, sad je negde oko 4 sata skoro. Treba nam otprilike 2 sata do hotela, neverovatno, ali 2 sata. Grad je ogroman i traje naravno jako dugo da se dođe s jednog kraja na drugi. Polako nas hvata jet lag, ono baš ozbiljno, spava nam se, ali izdržat ćemo do večeras i sutra smo ponovo sveži i odmorni na sajmu. Roki, ustaj! Nema spavanja!